Koenzim Q10 je enzim u našem organizmu o kome su rađene mnoga istraživanja, a čovek koji je otkrio da on uopšte postoji dobio je Nobelovu nagradu za to. E sada, šta je toliko bitno u koenzimu Q10? Govorit će Nataša Obrakčević, stručna saradnica kompanije Biostil iz Slovenije. Zdravo, Nataša. Jovana, veliki pozdrav tebi kao i svim tvojim gledocima. Istraživanja su pokazala nešto sasvim fascinantno, a to je da bez koenzima Q10 ne bi bilo našeg života. Mnogi se sada pitaju zašto. Međutim, ako naše telo ne bi proizvodilo koenzim Q10, naše ćelije ne bi mogle da dobiju energiju za funkcionisanje. Koenzim Q10 neophodan je za funkcionisanje celog našeg organizma. Utvrđeno je da je odličan antioksidans, da ima izuzetno koristan učinak pri usporavanju procesa starenja, jača naš imunitet, jača naše srce, dobar je za regulaciju krvnog pritiska, za bolju cirkulaciju, kao i za bolju izdržljivost naših mišića. Ali Nataša, rekla si da naš organizam sam pravi koenzim Q10, pa zašto onda dolazi do manjka i šta može da nam se desi kada dođe do manjka? U pravu si, Jovana, naše telo proizvodi koenzim Q10, ali samo do 30, negde otprilike do 30. godine našeg života. Nakon toga, proizvodnja koenzima Q10 počinje da opada u našem telu i tada moramo sami da počnemo da ga unosimo i to da ne bi došlo do problema. Simptomi koji ukazuju na to je da imamo nedostatak koenzima Q10 u našem telu su umor, iscrpljenost, visok krvni pritisak, tu su problemi sa cirkulacijom, problemi sa srcem. Zatim naša koža počinje da stari, da se pojavljuju prve starosne bore. Koenzim Q10 je zadužen i za to da hranu pretvara u energiju. Ako ga nemamo dovoljno u organizmu, hrana se taloži u našem telu i to u vidu dodatnih kilograma i polako, nažalost, počinjemo i da se gojimo. Znači, obavezno posle 30. godine treba da počnemo zbog preventive da pijemo koenzim Q10, ali koji je pravi način da to uradimo? Jeste. U pravu si, Jovana, koenzim Q10 je veoma teško uneti u dovoljnoj količini kroz hranu. Najlakši način da ga unesemo je putem dijetetskih suplemenata. U našoj kompaniji Biostil obratili smo pažnju na sve ove stavke koje sam navela i proizveli smo visoko kvalitetan koenzim Q10 na potpuno prirodnoj bazi. Poseban je i po svom izuzetnom sastavu. Dodali smo mu vitamine A, vitamin C i vitamin E koji deluju kao antioksidanti i uklanjaju iz našeg organizma sve štetne materije. Tako da Q10 može bolje da se apsorbuje u našem telu. Što se tiče naše koenzima Q10, dodali smo i selen. Selen je mineral koji nedostaje ovde na našem tlu, a od velike važnosti za funkcionisanje naših endokrinih žlezda. Tu pre svega mislim na nadbubrežnu žlezdu, na štitnu žlezdu i na jetru. Potrebno je naglasiti i to da doktori u inostranstvu koenzim Q10 prepisuju na recept svim onima koji imaju bilo kakav problem sa srcem. U Srbiji, nažalost, još uvek to nije moguće, ali iskusni kardiolozi, kao što je recimo naš doktor Majić, Tomislav Majić, preporučit će vam svakako da počnete da koristite koenzim Q10 što pre. Danas ste spremili jednu posebnu ponudu, to je paket koji treba da traje 3 meseca. Dakle, naši gledalci ako kupe 2 proizvoda, treći će dobiti potpuno besplatno i evo šta još ne moraju da plate poštarinu i poziv, besplatan poziv na broj 0800 600 700. Jeste, kupovinom 2 koenzima Q10 naši gledalci dobiju treći potpuno besplatno. To je jedinstvena ponuda koja važi samo ovde za Srbiju. Što se tiče koenzima Q10, preporučujem ga svima koji osjećaju umor, iscrpljenost, nedostatak energije, zatim otežano disanje. Ako imate bilo kakvu bolest srca, kao što je aritmija, angina pectoris, zatim srčana slabost, loša funkcija srčanih zalistaka, visok krvni pritisak, ako ste možda imali srčani ili moždani udar i želite da se što pre oporavite. Zatim, koenzim Q10 preporučuje se i kod visokog holesterola i povišenog šećera u krvi, ako se oporavljate od dugotrajne bolesti ili možda nakon operacije, ako ste izloženi dugotrajnom stresu ili ste možda pušač, ako imate povećanu telesnu težinu i želite da smršate i ako imate probleme sa kožom i želite da zaustavite starenje kože. E sad, ako uzmemo i to u obzir i to da se ovaj proizvod nalazi već dugi niz godina u svim apotekama u Sloveniji, sigurno su vam se javili korisnici, šta kažu? Još lepše je to kad nam se jave korisnici iz Srbije, jer ovde nismo ni godinu dana na ovom tržištu. Imamo dosta redovnih korisnika. Recimo, Milan iz Niša je naš redovni korisnik. On je, nažalost, imao srčani udar, nazvao
pozvao nas je i tražio je preporuku nakon srčanog udara kako bi se oporavio. Naša preporuka naravno bio je koenzim Q10. Nije prošlo ni mesec dana, Milan nam se javio i rekao da se bolje osjeća, da se bolje oporavio, da nema više tako izražene aritmije koje je imao nakon operacije srca. Moram da spomenem i Milenu koja nam se takođe javila. Ona je imala problem sa tahikardijom, ubrzanim srčanim ritmom i sa štitnom žlezdom. Mi smo naravno preporučili koenzim Q10 koji između oslog ima i selen koji utiče na štitnu žlezdu. Nije prošlo ni mesec dana. Zvala je da nam se zahvali da je u mnogome ublažila probleme sa štitnom žlezdom i da je regulisala tahikardiju. Tako da je zaista dosta naših korisnika koji nas zovu i koji nam se zahvaljuju za preparate koji im dosta pomažu. Dakle, čuli ste prvo besplatan poziv 0800 600 700 i dobijate biostilu visoko kvalitetni koenzim Q10. Paket se odnosi na 3 meseca. 2 kutije platite, treću ne morate da platite, dobit ćete nam poklon gratis. A naravno, u ovoj situaciji ne plaća se ni poštarina. Hvala, Nataša. Hvala tebi, Jovana.